Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras će sa mnom aktuelnim političkim dešavanjima razgovarati narodna poslanica Srpske napredne stranke, dr. Aleksandra Tomić. Meni je zadovoljstvo i hvala vam što ste došli. Hvala što ste me pozvali. Evo, odmah da krenemo ovako od nekih najaktuelnijih dešavanja, a to je ovo što gledamo stalno kada su prenosi Skupštine i ova nemogućnost uspostavljanja dijaloga između opozicije i vlasti i evo, kako vi komentarišete to? Čini mi se da situacija sve više onako zahuktava kako dolaze gradski izbori ili to uopšte nema veze sa tim. To redovno neko stanje postalo. Ne, mislim, ja uvek kad god imam prilike da se javim za reč i da im repliciram na jedan način na kojim želim da dam građanima Srbije same činjenice kada je u pitanju neka tema, a ne prosto javljanje zbog toga da bi se oponiralo nekome što je nešto rekao. Kažem da je to pokušaj pojedinaca da se negde istaknu kroz neki javni nastup, pa makar on bio i u tom negativnom smislu, da promovišu sebe i da bi izašli iz neke političke anonimnosti. Pa ste imali prilike da vidite da neki pojedinci unesu kamen, pa kažu da je to kamen, ne znam, sa Kosova i da je to sa Svete zemlje. Inače, sada u Skupštini Srbije u holu je jedna izložba geoloških istraživanja i različitih vrsta znamenitih kamena iz određenih epoha koje smo imali prilike da vidimo kao jednu veliku zbirku koja se nalazi u Srbiji. Tako da, ukoliko opozicija zaista ima takve inicijative, mi smo vrlo voljni da organizujemo različite vrste izložbi i kulturnih edukacija, pogotovo da bi pokazali time da smo različiti od njih. Jer mi u svakom slučaju i za svaku temu se ponašamo krajnje odgovorno i pokazujemo da na taj način možemo da se nosimo na jedan politički način sa svim temama. Opozicija u ovom trenutku, ma kojoj stranci govorimo, nema zaista odgovor na važne politička pitanja i teme koje su u društvu i zbog toga smatramo da je ovako ponašanje u vidu određenih performansa praktično oličenje njihove nemoći. Oni stalno govore da nemaju priliku da kažu, da postave pitanje, pa i da ministri ne podnose izveštaje o svom radu. Prvo, to nije istina. Ministarstva podnose svaka 3 meseca izveštaje nadležnim odborima. I odbori rade u punom svom kapacitetu i svaki odbor jednostavno ima svoje sednice i koje su potpuno na transparentan način na portalu Skupštine i na sajtu www.parlament.gov.rs može svaki građanin Srbije da vidi u direktnom prenosu online te sednice Skupštine kada dolaze ministri, državni sekretari i podnose izveštaj radu. Drugo, svako pitanje koje ima pravo poslanik da postavi utorkom i četvrtkom pre početka sednice postavlja u usmenoj formi, a pismeno se odgovara njima na ta pitanja. Prema tome, to su sve mehanizmi sa kojima svaki od poslanika, ne samo opozicije, već i pozicije, može da razgovara na direktan način sa predstavnicima izvršne vlasti. To je znači samo neko veštačko pravljenje veštačkih problema koji zapravo i ne postoje. To je pravljenje jedne, kreiranje jedne atmosfere u kome ne postoji demokratija, a vi od 14 poslaničkih grupa imate 8 koje su opozicioni i oni imaju svoje vreme koje koriste, pogotovo kad govorimo o raspravi u načelu. Svaka poslanička grupa ima pravo 20 minuta svog predstavnika da ima ukoliko želi da se obrati parlamentu, plus po amandmanima znači svoje vreme, što oni to naravno jako zloupotrebljavaju, pa smo mi tako imali sednice sa 1500 amandmana upravo zato što su želeli da maksimalno iskoriste to svoje vreme u neke marketičke svrhe. I pored svega toga, eto, imate situaciju da neko uđe sa kamenom u parlament i sad ste pomenuli to izložbu, samo da ne uzmu taj eksponat, sve će biti u red. Sećate gospodina Radulovića sa gitarom i sa performansom i muzičkim i scenskim nastupom, koji jednostavno nije primeren
domu kao što je Dom Narodne skupštine i nije po proceduri i nije po poslovniku i ukoliko želimo da se ponašamo odgovorno, onda moramo i da poštujemo taj poslovnik. A na kraju krajeva nije ni bezbedno, pretpostavljam da ste se vi iznenadili onako i uplašili na neki način da neko uđe sa kamenom. Jer ako uđete sa kamenom, šta ćete uraditi? Možete još ući, da. Ono što je negde svakako preterivanje, ako može slobodno se reći, je i napad na porodicu predsednika Srbije, sve češće i u parlamentu, dakle to se seli sa ulica sada na i u parlament i prosto evo, da bih to da prokomentarišemo. Eto baš kada pričamo o tim predstavnicima zaštitnika porodice, porodičnih vrednosti, nikada nisu bili u prilici da štite zaista porodice koje su napadnute, kada govorimo o političarima, a čak što više u njima su učestvovali u najgorim napadima na gospodina Vučića i njegovu porodicu, i to je ono što negde i gospodin Vučić kao predsednik naše stranke uvek govori o tome da moramo da se naviknemo sa svim svojim političkim pozicijama da trpimo sve te napade, iako su oni mnogo puta i netačni i lažni i zlonamerni, i da je to jednostavno deo političke demokratije na koju se, mogu vam reći, jako teško bilo ko navikava. I ono što je način na koji smo imali prilike da čujemo gospodina Vučića, da kada su napadi u pitanju na njegovog brata, su potegnute sve tužbe za klevetu i laži i uglavnom su dobijene u korist onih koji su oštećeni najviše, i upravo to pokazuje da morate da posegnete za svim mehanizmima, znači pravnim, da biste se zaštitili od tako nečega. Jer vi u javnosti imate potpuno zamorna teza. Vi imate priču o tome kako mediji su zatvoreni, kako postoji cenzura, a s druge strane u svim tim medijima, znači, imate najgore uvrede, najgore laži, znači upućene samom predsedniku. I niko ne reaguje, udruženja novinarska ne reaguju. Svi ćute. To je jako interesantno. I onako se negde, verujte mi, iza kamera smeškaju i uživaju u tome. Znači, ako ste principijelni, ako želite da se bavite politikom, onda morate da čuvate određenu vrstu principa koja će da važi za sve. Ako važi za vas, mora da važi i za one sa kojima se ne slažete. Znači, ako govorimo o Jankoviću, koji podržava nekoga ko kaže da će da urinira po grobovima političkih protivnika i predsednika države, i koji se smeška na to, kako zamišljate u budućnosti da će takav lider u budućnosti čuvati vaša prava ili prava bilo kog građanina, ako ne čuva prava onoga sa kojim se ne slaže? I to je jednostavno jedan pravi postulat i osnovni postulat demokratije, koji oni nisu uopšte prepoznali. Žele da uđu u politiku, žele da se bave politikom. Ušli su određeni kandidati u predsjedničku trku, nisu je dobili, sad žele u neke druge političke trke, izbore da budu glavni nosioci, ali nisu naučili i dalje šta znači politički princip funkcionisanja i poštovanje određenih kriterija. I onda imamo situaciju da je polako sve prosto izmuklo kontroli kada reču o ponašanju opozicije, ali kome se to interesuje i zbog čega sada treba od parlamenta da se pravi po njihovom mišljenju reality? Pa prvo, njima odgovara ta vrsta medijskog nastupa da bi skrenuli pažnju na sebe, misleći da će time one uspavane rejtinge od 1, 2, 3% da povećaju, i misleći da na nekim sledećim izborima će preći te famozne cenzuse. S druge strane, time se dokazuju ono što su negde možda od strane određenih finansijskih centara moći uzeli u vidu novca i u vidu moći, da opravdaju ono što su uzeli time što kažu da je to politika i da time u stvari ruše Aleksandra Vučića, Srpsku naprednu stranku, odnosno ovu vlast. I treća stvar, verovatno postoje i neke strani ambasadori kojima oni položu račune i kojima žele da kažu... Jevito, na više, da, na nivoa. Više nivoa. Da, i onda time u stvari opravdavaju svoje postojanje. Naravno, građani Srbije
nisu naivni da poveruju u te njihove scenarije, performanse i te njihove da reči. Vidimo. U tri navrata, znači, da. Su građani pitani šta mislite o ozbiljnoj politici mm-hmm. koju vodi gospodin Vučić i o ozbiljnim potezima političkim koji vuče, koji nisu baš bili tako laki, ali su na kraju krajeva bili krajnje otvoreni, iskreni i dato je građanima da odluče da li ćete ići sa istinom napred u budućnost ili ćete sa lažima da se vraćate nazad. Sad moram da citiram gospodina Obradovića, jedna neverovatna rečenica gde on kaže da predsjednica parlamenta Maja Gojković želi da ukine glas opozicije i glas onih koje je narod izabrao. A mi smo videli da nije tako, uglavnom on najviše ovoj priča kada je reč o... A to je po principu držte lopova. Svima. To je uvek tako i na kraju krajeva njihova izlaganja negde uvek su u funkciji nekog marketinga. Jer ako želite da razgovarate konkretno, kao što smo na prošloj sednici imali prilike da pričamo o državnoj akademiji koju po prvi put uvodimo mm-hmm. kao sve moderne zemlje u kojima će se obučavati državni službenici, mm-hmm. odnosno usavršavati, znači slušati iskustva najboljih državnih put, po prvi put. Znači da. Takvu jednu akademiju imaju i Francuska i Nemačka i neke najrazvijenije znači, države u svetu. Ako želimo da jednostavno izvršimo reformu državne uprave na najbolji mogući način, onda mi ne pričamo više o tome i ne pričamo o tome da je 34.000 recimo obuka bilo od 2007. do danas, to znači da su i oni pre 2012. usavršavali svoje, nego imamo jednu potpunu zamenu teza kako se to radi samo, ne znam, zbog SNS-a ili zbog vladajućih koalicije. Tu stvar ima kontinuitet. Ja, naravno. Znači, svaku temu koju predložimo da razgovaramo na najefikasniji mogući način, da razgovaramo sa činjenicama, da pokušamo da suštinski menjamo sistem, da jednostavno unapređujemo funkcionisanje države, državne uprave, ekonomske reforme, fiskalnu konsolidaciju, mi uvijek dobijamo iste odgovore, tipa kriv je Aleksandar Vučić ili kriva je Srpska napredna stranka zato što nešto ne valja. A rezultati kažu potpuno suprotno. Srpska napredna stranka je nasledila velike probleme i dugove. Velike probleme, da. O tome ćemo svakako kada budemo govorili o gradskim izborima, ali ono što se opozicija isto tako žali je da je slabo zastupljena u političkim emisijama, što isto tako nije. Istina, to evo, možemo, svi smo videli prosto i na... RTS-u i bilo gde da pogledate, oni su stalno tu. Niko njima ne brani da kažu to šta misle. Znate kako, uvek je zamena teza najbolji način da pokušate da napravite neki vid kampanje kao jedan vid protiv kampanje onoga što pobeđuje. Pobeđuju rezultati, pobeđuje rad, ali pošto vi to nemate, jer ste u opoziciji, ali nemate ni plan kako bi nešto radili u budućnosti bolje nego što to radi pozicija, onda je to najbolje govoriti o tome da ne postoje medijske slobode i da je problem u pravosuđu. Znači, to su, i da je, tu su u pitanju ljudska prava. Znači, to je klasična zamena teza i kao jedna mantra o kojima oni pričaju, znači od 2012. Mm. godine, od trenutka kada jednostavno više nisu na vlasti. Znači, do tada je sve bilo idealno, a sad odjednom to ništa ne valja. Međutim, građani i dalje, znači, gledaju svoju budućnost, budućnost svoje dece, ono što im je, od čega žive, ono što su državni i nacionalni interesi, ono što je spoljna politika države, znači i kako se menjaju stvari iznutra, kako se menja naše okruženje, kako se otvaraju nova radna mesta, kako ljudi imaju posao koji do juče nisu imali. Znači, ta zamena teza tipa vraćate plate na staro, a onda dođemo do računice da je sada prosečna plata 450 evra, a onda 2012. znači bila 350 evra. Samo to da objasnimo gledalcima, kada je reč o povećanju plata koje će uslediti od 1. januara 2018. kako je premijerka Brnabić rekla, dakle, reč je o tome da će se one zaista povećati, znači nema vraćanja na staro. Nema vraćanja na staro, nego je to povećanje od 10% i znači povećanje penzija 5%, ali od budžeta koji zaista to može da da. Znači, iz onoga što smo zaradili možemo i da potrošimo. Iz onoga što smo spremili da investiramo u napredak,
znači u infrastrukturu, u nova radna mesta i ono što ostane gde može da se jednostavno podeli, to se deli u tom delu 10% i 5% kad su u pitanju penzije. Jednokratna pomoć je tako za penzionere od 5.000 dinara svakako i to je, da kako kažem, samo znak da su te bolne ekonomske mere koje su morale prošle godine da su sprovedene, prosto urodile plod. Tako je. One su, ne samo što su urodile plodom, nego su pokazale da sve ona teška vremena koje su se odnosila na taj manjak, na to smanjenje, sada su se akumulirala u tom delu da su ekonomski pokazatelji prošle godine išli ka tome da mi smo uspeli da tu spiralu duga, javnog duga koja je išla vrtoglavo gore, potpuno preokrenemo, da ona počinje da pada, da je od nekih 72% sada već na nekih 65% i kažu kada bude spala ispod 60%, mi ćemo tu doći u nivo evropskih zemalja, a da je za prošlu godinu 2,8% bio rast, to znači da smo 2,8% ukupnih proizvoda koje smo od prethodne godine imali više proizveli ove godine. Šta to znači? To znači da smo više radili, da smo napravili, znači, dobit, da smo više prihodovali nego što smo rashodovali, to znači da smo bili krajnje odgovorni na svojim javnim financijama. I cijel sve to vidi ove osnovne pozicije, znači, koje mislila da mi to nećemo preživeti nikako. Tako je. Znači, ideja opozicije bila 2012. godine, znali su tačno da postoji još samo mesec dana do isplate svih davanja i da posle toga će kasa ostati prazna. I jednostavno oni to nisu ni krili, rekli su aha, sad ćete ostati bez para, brzo narod to više neće moći da izdrži, gotovi ste i jednostavno vratit će se sve na staro. Oni i posle 4 godine, posle i trećeg ciklusa izbora ne mogu da veruju da su izgubili te izbore i da zaista građani Srbije i narod podržava Aleksandra Vučića i politiku koju on tako vodi. I da pomenemo onih 300.000 obećanih radnih mesta, tako, koje je gospodin Tadić svoje vremeno obećao, pa je i obećao, odnosno 200.000 a 300.000 je ostalo bez posla. Tako je, tako koliko je. Se seća. Znači od onih obećanja plus manjak od 200, znači da je ukupno taj pad same, znači, zaposlenosti, ali i onih društvenih preduzeća u restrukturiranju, kako on zove, u to vreme, znate, to nigde nije zabeleženo. Ne postoje društvena preduzeća i preduzeća u stečaju koje vi jednom prodate, pa posle toga se oni vrate u državu. Pa onda posle toga ih kažemo, a oni su u restrukturiranju. I onda kao država daje neke pare, znači, kao državnu pomoć. Znači, to je trebalo rešiti. To je, znači, preko 100.000 ljudi je radilo u tim preduzećima u stečaju i u restrukturiranju. Znači, gospodin Vučić kada je nasledio praktično kao političar koji treba da vodi vladu Srbije, koji treba da vodi jednu odgovornu politiku, kada je nasledio pre svega probleme koje se odnose ne samo na spoljnopolitičke probleme, sad da ne pričamo, znači, o Kosovu, o odnosu u regionu, u svetu, sa Evropskom unijom, kada govorimo o kasi, znači govorimo o potpuno devastiranoj praznoj kasi, o tome da su dugovanja u svim lokalnim samoupravama, govorimo, znači, o dugovanjima, govorimo o dugovanjima koje su napravljena neradom prethodnih ministara. Gospodin Šutanovac je, znači, kao ministar odbrane uspeo da dovede do toga da su vojni penzioneri presavili tabak, tužili državu i taj dug zbog pogrešne odluke i pravilnika o poistovećivanju penzija vojnih i civilnih doveo do duga države od 20 milijardi dinara. Znači, država je bila dužna svojim vojnim penzionerima razliku od 20 milijardi dinara. Znači, te dugove gospodin Vučić mora da vraća. Da ne pričamo o ovim dugovima firmi, pa, u restrukturiranju. U stvari, nasleđen je samo problem, jedan veliki problem. Koji su zadnje 4 godine samo kamat iznosili 1,4 milijarde evra. Znači, kad pričamo praktično o svim dugovanjima, o javnom dugu, o restrukturiranju, znači, mnogo je toga nasleđeno, veliki problemi koje on rešavao korak po korak, dan i noć, u razgovoru naravno sa mnogim prijateljima iz Evropske unije, jer su upravo te zemlje, ja ću vam reći, Italija je jedna od prvih država koja je jednostavno svoja mala i srednja preduzeća nakon donešenih
seta zakona ekonomskih reformi uposlila da jednostavno dođu ovde na ovo tržište, otvore svoje proizvodne pogone, zatim posle toga su se javile i mnoge druge firme. Dosta ali je i nemačkih nemački, ima naravno, udala imate 370, u firmama, da, kapitala da, 370 firmi, preko 35.000 ljudi radi, austrijskih firmi, preko 25.000 je zaposleno kroz te austrijske firme. Znači, i među njima su i ti ljudi koji su ostali bez posla u tim firmama koje su pomenuli, koje su u restrukturiranju. Znači, nije lako animirati bilo koju državu da pošalje svoje investitore ukoliko vi nemate zaista odgovornu vlast koja je donela niz zakona koje će da sprovodi, a koje su u interesu razvoja tržišta. Jer tržište i ta tržišna utakmica je surova i u tome nema pomoći države. Znači, ne postoji, osim gde se država pojavila kao jedan od stožera za podršku, to je 17 preduzeća strateški važnih, kao što su Bor, kao što je Azotara, kao što je MSK, kao što je Železara, pa smo videli i Železaru da je rešio, ali znate, niko nije verovao, znači, zato što je bilo mnogo pokušaja, mnogo koraka koji su napravljeni, ali znate, danas Smederevo sa 5.000 zaposlenih ljudi živi. Znači, to je ono o čemu treba da razmišlja svaki građanin pre nego što krene na izbore, o tome koliko je važno da mislite na svoje građane, da mislite na svoj narod, na svoju budućnost, na decu. I zbog toga mislim da je opoziciji pre svega da nađu načina kako će da se pred građanima Srbije na adekvatan način suprotstave i gospodinu Vučiću, Srpskoj naprednoj stranci, s nekim programom. Kod njih vlada velika panika. Program koga nema. Tako je. Nema programa, raznorodne interesovanja svih učesnika u smislu jedno misli Janković, drugo misli Šutanovac, treće misli Đilaš, četvrto misli Mišković, peto misli A kako je moguće neko bez programa uopšte pređe cenzus? Meni je to neverovatno. Pa znate kako, oni misle da je to nešto što im pripada. I oni jednostavno se kreću u tako određenom okruženju da jedni drugi bodre u tim delovima da su mnogo jaki, a kada krenete, njihova cela politika se zasniva na tome da se vređa protivnik. Ali to ne da se vređa tipa argumentom za određene političke odluke ili predloge, nego da se vređa lično. To jednostavno danas ne dobije izbore. I to je nešto što se pokazalo ne samo na izborima u Srbiji, nego i u regionu, a Boga mi, videli smo i kod velikih sila. Predsednik Vučić ima konkretne ove argumente gde imamo, znači, zaposlenost koja je sa 25%, koja je bila, čini mi se, pre 2012. 26,1. Vi imate preciznije te podatke. Sada je 13, tako, je tako, i to je u poslednjih 20 godina, je tako, najniža prosto stopa nezaposlenosti. Javni dug je smanjen, suficit je ostvaren u budžetu i poslednje će tako nastaviti, uslovi, će to biti tendencija. Znači, suficit je u budžetu već znači, nekoliko kvartala uzastopno i to su uslovi zbog kojih dolazimo do toga da je moguće povećati plate i penzije. Znači, da tog suficita nema, mi to ne bi mogli. Ali po prvi put budžet sada i koji razmatramo je sve više planski, investicioni, a sve manje, što bih ja rekla, socijalni. Jer kada vi imate budžet sa kojim gradite infrastrukturu svoju, to znači da dajete mogućnost otvaranje novih radnih mesta, novih fabrika. Vi imate sada, evo, danas je gospodin Vučić otvorio jednu fabriku u Vlasotincu, tako je. Vlasnik te fabrike je gospodin Gruber i mislim da je ono što je rekao ključna stvar, a to je da jug Srbije polako dobija, svako malo mesto dobija neku svoju fabriku gde će moći da se zaposle ljudi. Tamo radi 480 ljudi, namera još po 50 da se zapošljava, ali infrastrukturni projekti tipa Niš, Priština pokazuje suštinski mogućnost da ta mala krajeva, mesta... Pa da. Znate kako funkcioniše, mislim da je to nekde najnerazvijeniji ovaj deo Srbije. Taj Crna Trava, onda taj deo
Znači, južni deo, jablanički deo ima te opštine koje zaista su nerazvijene, ali to je upravo zato što vi nemate proizvodnju. Znači, onog trenutka kada otvorite određene proizvodne kapacitete, vi pravite novu vrednost. Čim pravite novu vrednost, automatski se ide na razvoj, znači neće ljudi odlaziti iz tih krajeva. Drugo, taj egzodus ljudi i raslojavanje ima više segmenata i više uzroka. Znamo da je demografija, znači, pogubno što se nas tiče u smislu Srbije, da svake godine recimo se manje rodi, a više umre oko 30.000 ljudi. Međutim, kažu da je prošle godine već taj odnos bio mnogo manji, tako da negde neki blagi rast se javlja. Ali ću vam reći da su to problemi i Bugarske, i Rumunije, i Hrvatske, pa čak i Slovenije, koja je članica Evropske unije. Znači, ljudi odlaze za boljim poslom, za boljim standardom, idu u razvijenije države i ta tržišna utakmica se jedino dobija tako što ćete vi otvoriti nova radna mesta, nove fabrike, oživeti praktično ta mesta u kojima ljudi žive i mladima dati posao. Jer mladi, u stvari, ukoliko oni odlaze, jednostavno ta mesta se gase. Vaši politički protivnici ovi nikada to ne pomenu, što je interesantno, i oni žive u Srbiji, prosto se to tiče njih, ali govore zato o novogodišnjoj rasveti, o fontani, da. A moram da kažemo, ta fontana je svakako tu da bi turistički učinila Beograd zanimljivim. A vi pa kada vi znate imate... u Barceloni da imate fontane od 1925. koje su turistička atrakcija, da. I u kojoj jednostavno svi odlaze upravo da bi gledali te fontane. A Barcelona je jedan od gradova koje godišnje prihodovala 100 miliona evra od turizma. Znate, Srbija ima za prošlu godinu 2,7 miliona turista, a plan vlade, koje je gospođa Brnabić u svom ekspozeu navela, da povećamo taj broj turista na 3,7 miliona. Prema tome, vi morate da imate sadržaje sa kojima ćete se pohvaliti. Ali da bi investitori na kraju došli. A ta fontana je inače bila i predlog gospodina Đilosa. Pa ga nije ostvario kao projekat, pa sad ga napadamo zato što je to projekat koji Siniša Mali implementira u gradu Beogradu. I što je za novogodišnja rasveta strašna kad ja znam da je i u Beču, na primjer, eto na primjer, to se sećam još u oktobru, ne znam, septembru, isto tako postavlja. Problem je što mi rasvetu doživljavamo kao novogodišnju, ali međutim, rasveta uopšte postoji u velikim metropolama, ne znam, isto od ove godine. Upravo, tako je to upravo, tu. Znači, ali dobro, znate, uvek dobro, moramo teško da nađemo... navikavanje. Da, teško je navikavanje i teško je da priznate svom političkom oponentu da je bolji od vas i da je sposobni. To uvijek ide teško. Vi ste od 2016. godine predsjednica Odbora za financije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Yes. Ovo se zvuči jako komplikovano, yes. I pretpostavljam da je sve nekako pod lupom kod vas i da ne može, yes. Da neće biti nekih nepravilnosti više, kao što je nekad bilo, ne znam. Mi imamo kao i, znači, svi odbori imamo svoju izbornu, imamo svoju zakonodavnu ulogu i svoju kontrolnu ulogu. Izborna uloga se odnosi na izbor određenih članova institucija koje su u nadležnosti rada Skupštine i odbora, kao što je Narodna banka Srbije. Znači, mi predlažemo kandidate, kao što je Komisija za hartije od vrednosti, kao što je izbor Fiskalnog saveta na osnovu predloga predsjednika države, guvernera i ministra. I, znači, to je taj deo izborna. Zakonodavni deo se odnosi na donošenje zakona koje Ministarstvo financija uputi Skupštini, naravno i budžet, kao jedan od najvažnijih dokumenata. I kontrolna uloga, ona se odnosi upravo na ovo, ko što su govorili da izveštaj ministarstava i ministara se rekontrolišu. Ja, to ima veze sa ovim zakonom o završnom računu koji Srbija nije imala dugo pre. Pa ima veze toliko što mi od 2002. mi to nismo radili, ali tamo kaže zakon tačno koja je procedura donošenja, znači usvajanja završnog računa. Procedura kaže da prvo reviziju mora da izvrši državni revizor, pa tek onda da može da dođe na razmatranje u Skupštinu Srbije. Znači, pre svega moraju svi da urade svoj posao, a mi smo kao da eksterni nadzor, znači sa spolja, znači potpuno otvoreno. Naravno, naše sednice su takođe online preko sajta Skupštine otvoreni. Ne, i znači svi mogu da vide i snimak i mogu da direktno se uključe u prenos.
I mi zaista o tome razgovaramo i ja pokušavam da uopšte rasprava bude na jedan potpuno profesionalan način, da govorimo zaista o temi. Naravno, uvijek imamo članove koji nekada dođu da naprave od toga ovako mali performans, ali treba da budemo krajnje iskreni i otvoreni, ja sam uvijek za to da svako kaže što želi da kaže, šta mu se ne dopada, ali da se nađu mehanizmi ako želi nešto zaista konstruktivno da promeni ili uputi, da se unapredi, da može da kaže i da jednostavno to bude direktno upućeno predstavnicima određenih institucija čije izveštaje razmatramo. I mogu vam reći da kroz tu kontrolnu ulogu mi imamo zaista sklopljene dobre memorandume o saradnji i sa državnom revizorskom institucijom i sa fiskalnim savetom. Znači, mi imamo sa njima posebne sednice na kojima razmatramo, recimo, ono što se odnosi na državnu revizorsku instituciju. Zajedno smo sa Ministarstvom finansija deo jedne radne grupe, odnosno odbora koji radi finansijsko upravljanje javnim finansijama od strane fondova Evropske unije 2016-2020, gdje smo dužni da podnosimo izveštaj. I taj izveštaj sada do kraja ove godine podrazumevaće praktično to javno slušanje koje smo imali na osnovu izveštaja DRI-a, koji su dali kompletno sve sektore odjednom i na kojima smo mi mogli, i ta sednica je bila u Novom Sadu, u kojima smo mogli da postavljamo i određena pitanja, ali smo i dali na osnovu toga uputili vladi, znači da iznađe sve mogućnosti, da sve preporuke državne revizorske institucije iznađe načina da pravilnike, zakone usaglasi u podobi koje bi zaista olakšale rad mnogim institucijama, znači mnogim organima. I ono što kažem što je suština negdje tog završnog računa je da građani, da zapravo država polaže račune građanima i da im kaže gde je taj novac odlazio, ne kao pre. Znači mi imamo i tu kontrolnu ulogu, imamo jedan projekat i sa Westminsterskom fondacijom u kome su oni formirali jednu parlamentarnu budžetsku kancelariju gde se radi kompletna analitika, analitički prijelaz budžeta, znači ne kao fiskalni savet koji voli da donosi određena mišljenja i da, što ja kažem, oboji te izveštaje, već jednu analitiku koja kaže, tačno pokazuje jednostavno onu statistiku koja nam daje zaista onako dobre informacije gde smo što se tiče brojki. I to nama jako znači. Jer kad mi vidimo da su te brojke zaista dobre, mi onda nemamo čega da se plašimo. Zato što zaista znamo da smo uvek na pravom putu. I da svako ko želi da napadne, to radi iz određenih političkih razloga. Eto. Vi svakako pratite i primjenu zakona o finansiranju lokalnih samouprava. On je 1. januara 2017. Je li tako stupio na snagu i da li je tu sve najbolje? Evo ovako, kad pričamo o zakonu o finansiranju lokalnih samouprava, moramo da kažemo prvo da do 2012. godine, znači, država Srbija prvo nije znala koliko je broj državnih službenika. Vi niste znali koliko je zaposleno u lokalnoj samoupravi, a više ste znali koliko je zaposleno u državnoj upravi, a tek u javnim preduzećima ošte nismo znali koliko je broj zaposlenih. Znači, ono po čemu... Mi su imali mesta gde da sednu svi. Da, ali niste ni znali koliko, znači, da li postoji uopšte taj registar ljudi koji primaju platu iz budžeta. Znači, koliko njih su finansirani od strane građana Srbije. To nismo znali. E, sada kada smo to uradili i kada smo saznali koliki je taj broj, onda smo rekli tačno znamo koliki broj, znači, odlazi na lokalne samouprave. Ali kad smo uzeli platne bilanse, znači, lokalnih samouprava, pa velikih gradova, kao što su, na primjer, Beograd, Novi Sad, Kragujevac, Niš, onda ste vidjeli ko ima održive financije, a ko ne. A tek mali gradovi, ustanovili smo da neki gradovi, recimo, imaju 10 puta veće dugove nego što je sam budžet. Recimo, imali ste Smederevsku Palanku, gde vam je predsednik opštine tada bio sada narodni poslanik Demokratske stranke, gospodin Radojčić. Znači, jedno političko finansiranje. Jedno zapravo, političko finansiranje, ali protivzakonito. Kako? Tako što se došlo čak do toga da fudbalski klub isplaćuje plate zaposlenima u lokalnoj samoupravi. Da je dug te lokalne samouprave ostao na 1,7 milijardi dinara. Znači da je Ministarstvo finansija moralo da radi UPPR, unapred pripremljen plan restrukturiranja javnih finansija za lokalnu samoupravu.
jer u životu nisu mogli ni da sanjaju da neka lokalna samouprava može na taj način da vodi finansije. E, to vam je model kako se vode lokalne samouprave od strane onih koji nam danas drže predavanje, kako mi ne znamo da vodimo finansije. U Beogradu je dug za finansije, kad govorimo o budžetu, bio 1.200.000.000. Sada je dug na 655 miliona. I to znači, bez zaduživanja i uzimanja kredita. I sad oni koji drže predavanja oko toga kako bi oni to bolje radili, a u to vrijeme ste imali 45 gradilišta, imali ste i taj jedan most, svaka čast, Pupinov most započet. Danas sa 655 miliona mi imamo preko 500 gradilišta kad govorimo, znači, o javnom finansiranju, znači iz budžeta, a kažu da ima oko 1000 gradilišta ukupno, znači kad govorimo i o privatnim gradilištima od strane određenih investitora. I, znači, dobijate Beograd koji potpuno ima jedan novi izgled jedne razvijene metropole, i to je ono što mislim da oni koji sada žele da se udruže na sledećim beogradskim izborima ne mogu da se pomire sa tim, nego bi da vrate, ako mogu, da opet budemo dužni. Stalo neko negodovanje, sećamo se kada su oni recimo bili na vlasti, da su stajale mašine svuda, yes, i po Beogradu i po ovom starom delu, po Novom Beogradu, zapravo koji nisu radile, koje su samo pokretale pred izbore. A sad imamo situaciju gde Beograd jeste jedno veliko gradilište, ali to stvarno jako dobro izgleda. Ovo sada što je bar neki delovi koji su završeni, što sam ja mogla da vidim. To je ono što pričamo, i taj turizam u Beogradu, znači Beograd kao jedna turistička destinacija koja je potpuno doživela jedan veliki preporod. I mi u Beogradu danas, zaista kad pogledate koliko se radi, zaista teško padaju kada se otvore jako veliki broj gradilišta, ali onoga trenutka kad to bude počelo da se završava, a mislimo da će to sigurno uskoro biti, polako će i te gužve prestajati, ali ćete potpuno zaboraviti se. To vam je kao kad gradite, renovirate svoju kuću, pa nikad da prođe, ali kad prođe, onda uživate u rezultatima svoga rada. Čak i ovo preskakanje po Slavi. Ali ja bih rekla da smo zaboravili važnu temu 100 dana vlade. 100 dana vlade, da, pomenuli smo i te plate koje su bile negde. Pa evo, kakav je vaš utisak ovako posle? Pa znate da je premijerka Brnabić zaista u saradnji sa predsjednikom Srbije, gospodinom Vučićem, imala tu podršku za ono što je bio centar, kako da kažem, ekspozea, to je digitalizacija Srbije. To je nešto što je u stvari naš put u budućnost. Jer ukoliko ne shvatimo da treba da uhvatimo korak sa tim novim tehnologijama, mi ne možemo da idemo napred. Ko to shvati i razume, ići će napred. Ko ne razume, ostaće jednostavno da se kreće u svoje džangrizavosti i na istome. I to je ono što mislim da negde je jako važno, što je premijerka preuzela na sebe, to je kancelariju za IT i elektronsku upravu. I mi smo sada i u parlamentu imali jedan od zakona koji se odnosio na elektronski potpis, elektronski pečat. I to je u stvari prvi od mehanizama kojima vi ukidate pre svega obavezno odlaženje na šaltere, obavezno odlaženje, znači, u banku sa onim pečatima, sa To nije bilo i ranije, da je se čekalo toliko dugo. Pa morate zaista sistemski da se bavite ozbiljno s provođenjem takvih zakona. Reći ću vam samo da je Kancelarija za IT, znači i premijerka Brnabić, u saradnji sa Centralnim registrom za obavezno socijalno osiguranje Ministarstva financija uspela da građanima naprave jedan veliki benefit time što preko portala, znači CROSA, mogu da utvrde da li je njihova radna knjižica overena ili nije. Da li je poslodavac to uradio ili nije. Znači, izbjegli smo niz koraka koje smo do sada imali. Da odete do tamo prvo, da proverite kod poslodavca, pa da li je poslodavac rekao jesam ili nisam, pa da li je rekao istinu ili nije. Pa da odete u RFZO, pa da ga proverite da li je sad to radi ili nije. Znači, jednim klikom i to sve. I da ne čekate one izvode čuvene po, ne znam, 10 dana. Prema tome, znate, čovjek se mnogo lako navikne na dobro i vrlo brzo zaboravi ono loše. Ali kada je nešto stalno loše, onda vrlo teško živi. I mislim da su građani prepoznali mnogo dobrih momenata sa ovim promenama, i zbog toga oni
sa velikom odgovornošću znaju da odaberu šta je dobro za njih i šta je dobro pred za njih. Pred obeležavanje 100 dana vlade imali smo i posjet turskog predsjednika, i to da kažemo, i tu je ostvaren značajna saradnja, jedan dogovor čak potpisan da će se valjda jednom godišnje sastajati, ako se ne vara, vlade Turske i Srbije, da li u Turskoj, da li u Srbiji, to je nešto isto, kažem, revolucionarno, nešto se do sada nije dogodilo. Da. Niko to mislim, nije. Uopšte, cijela ta poseta gospodina Erdogana je ovako fascinantna, upravo zbog toga što je veliki broj investitora, ne znam da li znate, preko 200 predstavnika kompanije je došlo u toj delegaciji. Što automatski znači pored nova radna 8 mesta. Ministara, da. I to pokazuje zaista njihovu spremnost da oni ulažu. A reći ću vam samo da Turska je jedna od država koja se najbrže razvila uz pomoć razvoja unutrašnje ekonomije. Znači, to je država koja je stalno bila u kontinuitetu nekoliko godina sa 10% rasta godišnje. Sada je na nekih 7, ali uglavnom to je jako isto visok procenat, s obzirom da i ove velike sile kao što je Kina su na tom nekom procentu. I hoću da vam kažem da Turska je negde nama poznata po svom poslovanju. Ne samo zbog toga što mi imamo istorijski duge odnose sa tom državom i temperamenti i prepoznajemo to sve i taj mentalitet, već zbog toga što oni suštinski sa svojom robom su bili jako dugo prisutni na ovom tržištu. Znači, posle toga naravno ulazi ta i evropska roba, ulazi i istočnička roba, ali mi prepoznajemo njihov kvalitet. I mislim da ta neka istorijska veza koja je postojala i postoji sada na određeni način je potpuno dignuta na jedan drugi nivo i mislim da je to jedna velika čast Srbiji učinjena što je ovakva delegacija na čelu sa predsjednikom bila u Srbiji. Da. Evo, kad smo već pomenuli i zapošljavanje i kompanije koje dolaze sve više u Srbiju, ne možemo da pomenemo i žensko preduzetništvo, zapošljavanje žena, negde se o njima najmanje mislilo prethodnih godina, što nije slučaj 2012. pa na ovamo, čak i Srpska napredna stranka ima poseban program koji se odnosi na brigu o ženama. Vi ste članica Ženske parlamentarne mreže. Da. I evo da kažemo šta je tu ima novo, na čemu vi trenutno radite i dokle se stiglo sa zapošljavanjem žena, prosto ne. I žensko preduzetništvo. Mi kad smo počeli uopšte se bavimo ženskom parlamentarnom mrežom, negde smo se svi podelile u nekih, shvatili smo da ima nekih 5 oblasti. Znači, ženska mreža su sve poslanice u Skupštini Srbije, bez obzira na političku pripadnost. I shvatili smo da postoje 5 oblasti kada su u pitanju žene i uopšte rodna ravnopravnost, gde mi imamo nešto da kažemo zajedno, bez obzira znači na politički angažman. Ali negde mislim da smo kao Srpska napredna stranka i kao žene Srpske napredne stranke i političarke pokrenule nešto što se u Srbiji prepoznalo. Naravno da su naše koleginice iz izvršne vlasti, ministri i žene na različitim funkcijama, kao i na čelu Narodne banke Srbije, gospođa Tabaković, prepoznale to i zaista podržale tako nešto. Ono što sam ja u tom delu od tih 5 oblasti negde pratila je žensko preduzetništvo i ekonomsko osnaživanje uopšte kada govorimo o ženama. Međutim, ono što je važno reći da do 2012. godine, znači kada su žene preduzetnice konkurisale za fondu za razvoj, za određene programe koje su oni davali, od 16 kandidatkinja svega 4 su bile sposobne da povuku određene podršku države kroz određene kreditne linije. Eto, toliko se to svodilo na žensko preduzetništvo. Što znači da je edukacija tu, ali tako negdje? Ne, što znači da država ili nije prepoznala šta je to potrebno ženama i koliko su ošte one sposobne ekonomski da mogu da podignu takve kredite. Ono što je urađeno od tada do danas je jako mnogo. Pre svega svojim nekim uticajem svaka žena sa određene institucije podržavala to, ali moram zaista da kažem i da je otvaranjem i podizanjem na viši nivo uopšte i Kancelarije za rodnu ravnopravnost u delu
premijera na čelu potpredsednice vlade gospođe Mihajlović, što više dosta... nije u Ministarstvu za rad i socijalno pitanje, znači nije više socijalna kategorija. Da, to izlazi prosto tih nego okvira, jednostavno da. Se podiže na taj viši nivo, jako puno urađeno, pogotovo kada je u pitanju žensko preduzetništvo. Kroz, ako se sećate, prošle godine smo imali godinu preduzetništva, postojale su posebne linije za kreditivanje žensko preduzetništvo. Izvojeno je dosta, da, vlada je izvojeno, da, dosta. Tako da je i drugo, grad Beograd je izdvojio takođe veliki deo sredstava na konkursima. Da kažemo, vlada 100 miliona dinara, ako se ne vrame. Tako je. I ono što je važno da se kaže, da su sad žene negde, preduzetnice, postale prepoznate kao jedan motor razvoja u Srbiji, pogotovo kada su u pitanju te, kako oni zovu, osetljive socijalne kategorije. Zato što te žene pomažu opet neke žene koje su možda. I čak imate saradnju kroz mrežu sa određenim preduzetnicama. Tako je, imamo sa Udruženjem poslovnih žena Srbije. To je stvarno. I one su preko 15 godina, mislim, negde onako umrežene sve zajedno i prepoznate su od udruženja u regionu i u Evropskoj uniji, u Evropskoj komisiji. I hoću da kažem da sada kad pogledate, kad se osvrnete na te rezultate, onda vidite da smo zaista mi neki zamajac pokrenuli koji danas jednostavno su svi prihvatili. Postala opšte prihvaćena tema u društvu. A kada govorimo o projektima, to je ono što žene najviše zanima, gde se aplicira? Da li to ministarstvo rade ili ministarstvo privrede ili se obrate vama? Ne, ima ministarstvo privrede, obično raspisuju konkurse kroz RAS, Razvojnu agenciju Srbije. I svi mogu da konkurišu. Svi mogu da konkurišu. Žene, znači koje otvore svoja preduzeća ili mikropreduzeća ili svoje radnje, ali tačno postoji namena za ta sredstva. Znači, uglavnom se ide na proizvodne delatnosti. Nešto što, znači, je isplativo. Nešto što je mašina. I što, znači, možete plasirati. Tako je. I nešto što stvara novu vrednost. Usluge su manje finansirane, ali dobro, postoje drugi programi koji nisu žensko preduzetništvo, pa opet na određeni način možete da učestvujete. Znači, mislim da i taj procenat žena preduzetnica koje je 30% sada, a bio je 26%, pokazuje porast otvaranja broja preduzeća. Meni je interesantan podatak, baš evo vi ste iz Vranja i moram i to da kažem, tamo su žene na rukovodećim pozicijama, uglavnom u ustanovama kulture. Da, to je jako interesantan podatak, znači nema ih u politici, na primjer. Ali ne znam da znate, tamo ima u Udruženju poslovnih žena jedna firma sa tri sestre koje se bave proizvodnjom vina. Sjaj. Aleksić. Tako da, hoću da vam kažem, žene su jako preduzimljive u tom kraju. I verovatno zato što su na neki način bile uvek vekovima primorane da drže kuću i da se brinu o njoj. I onda posebno je to, u tim krajevima. Da, posebno u tim krajevima, i zbog toga negde su i preuzele tu ekonomsku brigu o toj kući, osim onog tehničkog dela. I muškarci nemaju ništa protiv. Ne, naravno. Samo se smatra da ta rodna ravnopravnost stvari protiv muškaraca. Da, stvari, da. Ne, treba objasniti da to nije ništa protiv, nego prosto samo da su svi jedni. U javnosti je takođe bilo priča oko zakona o rodnoj ravnopravnosti. Ja uopšte ne vidim problem što ministri jednostavno žele da taj zakon bude negde njihovo onako merilo rezultate, zato što je to jedna dobra tema i negde gde smo mi, ja mislim, najviše napredovali. Tako da taj zakon štiti muškarce i žene, prosto ne samo žene. E sad, jedini je problem što mi kad kažemo rodna ravnopravnost, to znači ako kažemo da na nekim institucijama ženemo 30 ili 40% žena, onda bi napravili neke poremeće koje se odnose, recimo, ako biste želeli, na primjer, u oblasti socijale, da kažemo da budemo rodno ravnopravni, da bude 30%, a recimo sve žene rade, mi bi trebali onda žene da otpustimo i da dovedemo 30% muškaraca. Znači, samo malo mislim da je potrebno da tu nađemo neke modele i mehanizme kako možemo da primenimo taj zakon, i mislim da je uopšte vlada srećna koja treba da se raspravlja o tom zakonu i da postoje različita mišljenja. Obično su veliki problemi spoljna politika, finansije, ekonomija, nezaposlenost, ali kad jedna vlada raspravlja o tome, pa ja kažem, mi ne treba uopšte više da pričamo kao ženska mreža. Mi smo dovoljno uradili svoj posao. Aj, Srpska napredna stranka ima veliki broj žena. Veliki broj žena, da. To je nešto po čemu prepoznatljiva već. Tako je. I mislim da je to jedan od načina zbog čega zaista ova politika dopire do svakog građanina Srbije na najbolji mogući način. I predsjednik uvek pomene žene u svom govoru. Što, pa mislim, što on je najodgovornije poslove i pomerio ženama, kad vi pogledate. Tako da,
neko kažu kad muškarac želi da neki posao zaista završi, on ga poveri. Poveri svoju ženu, da. To je ono iza svakog uspešnog muškarca, to je zapravo žena. Evo i za kraj moram da vas pitam, posle gradski izbori su nešto što sledi, ne znamo još uvek tačan datum, kako su vaše očekivanja? Evo, pomenuli smo to što sve šta se radi u Beogradu, pretpostavljam da građani već znaju šta. Znate šta, ima samo jedan problem koji nikako da odgovore oni koji su se kandidovali na predsjedničkim izborima, pošto žele da budu kandidati za gradski. Prvo, uglavnom su se kandidovali pojedinci koji predstavljaju neke grupe građana. Znači, kandidatura postavlja neke uslove da mora da postoje određena finansijska sredstva sa kojima ulazite u određenu trku, ukoliko nemate političku stranku. Ako imate političku stranku, znači morate da skupite 10.000 potpisa, da imate određeni program, statut i da se registrujete, tek onda stičete pravo da na jedan legalan način učestvujete u izbornoj trci. Da li je ona za predsjedničke izbore, parlamentarne, gradske, nebitno je. Ali mi imamo, znači, predstavnike grupe građana. Imate Sašu Radulovića, koji je predstavnik grupe građana, Sašu Jankovića i Vuka Jeremića. E sad, Vuk Jeremić pokušava da reši to pitanje grupe građana tako što će mu ustupiti neki predstavnik neke druge stranke svoju stranku i sad on tako želi da se na određeni način legalizuju. Ova dvojica jednostavno pokušavaju da se predstave kao neki nosioci velikog broja birača, koji naravno ne postoji, i osnovno pitanje na koje novinari neće da im postave, a to je odakle se finansiraju za izbore. I na osnovu kojih izveštaja Agencija za borbu protiv korupcije je usvojila njihov plan trošenja sredstava kampanje koje su imali i kampanje koje će im doći. E, to je čak osnovno pitanje. Čak je najavljeni veliki povratak bivšeg gradonačelnika koji već maša sa ciframa. Znači, to je taj treći predstavnik grupe građana. E sada, u tome verovatno Demokratska stranka želi da učestvuje kao u tom jednom konglomeratu ili ne želi, ili možda ne želi, to ćemo da vidimo, ali znači oni koji žele da vrate gospodina Đilasa zajedno sa tajkunima koji to sve finansiraju, da, još ako mogu da pomognu. Ubio, tako je, da, ali sećate se toga da mora znači nečije ruke da se zavrnu, da se žene biju, da se neki novinari znači žene po mogućnosti, da, prebiju pa da završe u bolnici, e onda je to politički ispravno i onda na taj način oni žele da prave jednu kampanju sa kojom žele da izađu pred Beograđane. E sad, da li će uspeti da se dogovore i da li tu vlada jedna velika nervoza oko tog dogovora, to je sigurno, to se vidi po njima. Jer stiče se utisak da se u javnosti nadglasavaju, nadgornjavaju ko je jači, ko je bolji, ko je lepši, ko ima bolje političke odluke, ali ništa nismo čuli o njihovom programu za Beograd. To nekako ne postoji i mislim da po onome što vidimo kako su ostavili Beograd i po onim kako su vodili finansije, kao što sam rekla malo pre, da se ne ponavljam, mislim da građani Beograda će to zaista prepoznati na najbolji mogući način. E sad, njihovi eksponenti pokušavaju da na određenu manipulaciju volje građana sa proteklih izbora prave poslaničke grupe, to moram da kažem, znači neki poslanici su otišli od Saše Jankovića, od Demokratske stranke koji su kao prešli kod Saše Jankovića, neki isto od gospodina Radulovića, ali opet tu sad imaju problem. Onda imamo iz Demokratske stranke Srbije su neki izašli iz Nove Srbije, pa onda bi želeli, tu su napravili neku poslaničku grupu, pa smo na prethodnom glasanju imali da oni misle da treba da zauzmu određena mesta u odborima na kontu kvote koja im pripada kao novoj poslaničkoj grupi. Znači, to je izvrgavanje volje građana. I zbog toga gospodin Vučić s opravdanjem kaže, ukoliko žele izbore, bolje da ih ne žele, jer će dobiti opet određenu vrstu rezultata po kojima neće biti zadovoljni i neće moći jednostavno da crpe tu političku moć koju oni misle da imaju. Jer građani su ti koji daju političku snagu bilo koje političkoj opciji u tom parlamentu, a ne pravljenje nekih prekomponovanja unutar poslanika, da li je ovaj prešao na ovu ili na onu stranu.
Znači, mislim da je bilo poštenije ukoliko se ne slažu sa tom političkom opcijom sa kojom su izašli na izbore, da daju ostavke, da ne budu poslanici i da izađu pred narod i da kažu mi smo sad novi poslanici i predstavnici gospodina Vuka Jeremića ili smo novi poslanici gospodina Saše Jankovića, nismo više s Radulovićem, nego smo s Jankovićem i to bi bilo pošteno. Znači, to je nepoznavanje uopšte vođenja politike i vođenja države. I vaše očekivanje za kraj su? Moje očekivanja i mislim da s pravom mogu da kažem da će građani Beograda sigurno u martu mesecu, ako ti izbori budu u martu, ceniti ono što je urađeno i kako njihovo okruženje izgleda i kako Beograd ide napred i kako ide rame uz rame sa mnogim metropolama. I da sve ovo što im izgleda kao neka dobra predstava će biti ostati u domenu samog gledanja predstave, a da ono što je ozbiljan svakodnevni život će ipak jednostavno ići u pravcu podrške gospodinu Vučiću i njegove političke platforme. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar. Hvala što ste me pozvali. Poštovani gledalci, hvala na pažnji. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.